Šta Lazarević je sve za nama. Što smo mogli da uradimo, uradili smo. Što je moglo da se na neki način stegne i napravi kao tim, da se proveri, i to je završeno. Očekuje nas put u Jagodinu. Iako bi malo da unesem optimizam, poslednje vreme tradicija nekako ide na našu stranu. Jesmo spremni? Pa vidjet ćemo kad krenu utakmice. Ja se jedino ne bih s vama složio da je sve završeno, tek je počelo, tako nije ni počelo još. Tako da ćemo mi definitivno svaki trening da iskoristimo, da napredujemo i da budemo sve bolji kako vreme prolazi. Mene to i raduje da od početka se dižemo. Imali smo velikih oscilacija i u igri i u rezultatima. Često te neke naše igre nisu proizvod onoga što se dešavalo na terenu realno, pogotovo u posljednju utakmicu, ali kažem, pripreme nam zato i služe. Nama su baš poslužile jako dobro pripremne utakmice da vidimo, i otkrile su nam sve naše ovako nedostatke koji bi se možda sakrili sa nekim slabijim protivnicima. I tako da smo videli gde smo, šta smo i u ovom trenutku šta nam je činiti. Kažem, prvo kolo, kao i svako prvo kolo, uvek teško, uvek je neizvesno, sve je otvoreno. Jagodina je jedna mlada ekipa, poletna. Ovde je pokazala da zna da igra, da hoće da se nadmeće, samo njihova pobjeda u kupu sad u 4-0 protiv Brzog Broda, od koga smo mi ispali, nam dovoljno nas upozorava. Dobro, vidim da su kalkulisalo malo sa igračima jedni i drugi. Pa dobro, to je već njihov izbor, ali da. Kažem, poštovanje mora i respekt mora da postoji prema svakom. Pogotovo, kažem, igramo na njihovom terenu, ali mi ćemo u svakoj utakmici ići na pobedu i na svakoj utakmici na 3 boda i da probamo normalno da se nametnemo, da neki naš model igre primenimo na svakoj utakmici i da budemo od prvog kola pravi. Gledam, na ovom treningu se više bacao akcenat na šut, rekao bih, da je došlo vreme da napadači prorade. Vidim da ih je išlo danas na treningu. Pa dobro, mi imamo tih treninga neki što kažu fakultativni, gde radimo više onako individualno i grupno po linijama tima. Ono što isto što kažem, što smo videli da nam fali, videli ste sami da u ovim utakmicama smo mnogo promašivali, dolazili u te neke prilike situacije. Fudbal je onako surova igra, ne trpi mnogo nekih praznih minuta. Da. A nama se to dešavalo, da zaista igramo dobro, stvorimo dosta, ali kad se podvuče crta ne postignemo gol, a fudbal se igra za golove. Niko neće da te pita ni za utisak, ni za lepu igru, nego uvijek je primaran rezultat, i to je ono što svi žele. Ipak sve drugačije, te treninga utakmice, atmosfera, priprema za utakmicu i ovo kad su mečevi za bodovi u pitanju, pretpostavljam da je ta atmosfera već ušla u slačionicu, da su igrači stegnuti, da su spremni i da će ta subota nekako najaviti ono što želimo. Pa nadamo se svi, ja mislim da su momci zaista dobro radili, svaki trening su davali sve od sebe. Mislim da je došlo vreme da budu nagrađeni tim rezultatom. Kažem, vidjet ćemo, fudbal je živa stvar, sve je moguće, sve se izdešava onako u trenutku ili detalj odluči. Nadam se da će ovog puta taj neki detalj biti na našoj strani i da ćemo nekim svojim kvalitetom uspjeti da ćemo do boda. Ima različitih tehničkih uslova, negde su tereni bolji, negde drugačiji, manjih dimenzija. Ovo u Jagodini je kao naše, tako da ćemo se bar po tome osjećati na svome. Jeste, generalno problem u Srbiji je infrastruktura, ne u ovoj ligi, nego čak i u Superligi, tako da kažem, ono što treba da ulažu svi klubovi, to su prvo ti tereni. Mi imamo sreću da zaista imamo fenomenalne uslove za rad. Sad vidjet ćemo kako ćemo se snaći, prilagoditi nekim terenima koji nisu adekvatni onome što mi treniramo. Sve je neka adaptacija, prilagođavanje. Eto, dobro ste rekli, Jagodini, ja se nadam da je dobar teren, bar je bio uvek, ima dobre dimenzije, što kažu, da je dalazni podloga takva dobra i da ćemo imati sve uslove da pružimo dobru igru. Vidim da su svi tu, Boža je već i odigrao jednu trening utakmicu, dakle, ekipa je kompletna, koliko je moguće da bude kompletna i onako kakvo vi želite. Pa jeste, svi su, hvala Bogu, zdravi, te neke sitne stvari, povredice neke koje su, nadam se, prošle, neke bolesti, tako da vidjet ćemo koliko su ti igrači koji su ostali spremni za neku punu minutažu, ali generalno
kažem, zadovoljan sam i kako rade, kako se ponašaju i stvarno mislim da su zaslužili da da krenemo sa uspešnim rezultatima prvenstva. Ajde, neka sa srećom. Ja vam želim da se posle utakmice čujemo, da budemo zadovoljni obojice. Neka da Bog. Hvala.